Pitere za tebe. Zar Anđela nema pravo da kažeš šta misli i da jednom barem saslušaš? Ako je ne razumeš kad je nervozna i živčana, onda nemoj nikako. E, ali upravo je kontra situacija. Tiše ljudi, dobro je sad Irma. Ona mene ne razume kada sam ja nervozan i živčan i ne razume period u kojem se nalazim poslednjih, možda evo, potvrdit će ona sigurno mesec dana gde muče mene neke stvari od spolja i tako dalje. Stvarno nisam dobro. Ja se trudim da se to na meni ne vidi. U određenim situacijama kada uđem u crveno, zbog nekih gluposti koje ona... Sa njom je, ona je jako teška osoba, jako kvalitetna, ali s druge strane, sad pričamo o ovoj situaciji, jako teška. Bilo mi je preteško dok smo bili u vezi, ali i kao prijatelji dok stojim sa strane, povlači neke poteze gde ja nešto zamerim, ali ni moje reči nekad ne dopiru do nje. Onda se ja iznerviram za neke gluposti i tako dalje, uđem u neko crveno gde više nisam dobro i ne mogu da izdržim, pokušavam da se sklonim od nje, jer ja kapiram, ako se svađamo, daj da se sklonim, pusti me da se iskuliram pola sata. Ne, pa ne možeš kukut svako. E, ali ona nema to. Ona je meni danas ispričala neke stvari. Ja sad kapiram zbog čega ona ima te neke stvari gde ona meni ne da da ja odem da se sklonim. A ja ulazim u sve veće crveno i izgovaram možda neke reči koje ne mislim u određenom momentu. Što nisi pustio da kažeš šta imaš? Tako je, Milane, ja to sad evo govorim. Ne, nema priče. Ja sam već gotov. Ja sam već pred pucanjem. Ne želim sebe da dovodim u situacije kao... Šta? Ne može tako. Ali, vidiš, ne želim sebe da dovedem u neku situaciju gde ja ne znam šta bi uradio tako, da totalno poludim, da krenem, da lomim ovde. Neću se blamiram, bre, nisam došao se blamiram ovde drugu godinu. Jednostavno, pusti me, ako vidiš, iskulirat ću se i popričat ćemo. Zašto mora odmah da se priča? Ne možemo ni trezveno da pričamo, niti normalno. Nisam hladne glave, mislim da je jutro pametnije od noći da... ili ako prenoći, ili ako prođe određeno vreme, sat vremena, pola sata, da ćemo možda normalnije popričati. Ajde, evo sad vi mi recite, da li je bolje da ako sam prenervozan, da pričamo to pa da ulazimo još dublju raspravu ili da se sklonimo na pola sata i da popričamo? Jeste, ako i ja kažem što imam prijatelja. A kako, ako... Ajde, ustani ti, Anđela. Jesu gledalci u pravu? Pa, i jesu i nisu, iskreno, za tu sinoćnju situaciju. On je bio nervozan, da, on je već mjesec dana konstantno nervozan, ali sinoć je baš bio, juče je baš bio, stvarno. Ma i to i... Sesta se udala, uživa, čeka se, porodi. Da, i stvarno je nervozan, ali juče je baš bio u crvenom cijeli dan, iskreno. Možda tipa od 2-3 sata od prodavnice već je nešto bio nervozan i sinoć, i zbog igrice, i zbog svega. I ja sam se nešto iznervirala i onda nekako oboje smo bili, što bi rekli, u crvenom. Ali iskreno, jesam ja ta, ne mogu da kažem. On je taj koji uvijek kaže šta ima i onda on više ne želi da razgovara, ne želi mene da sasluša u datom momentu. Ja sam njemu rekla, saslušaj me nekad u datom momentu, ja ću 2 minuta, neću dugo i okej, ti idi na svoju stranu, ja na svoju stranu. Ali želim, ako sam ja tebe saslušala, da i ti mene saslušaš. Međutim, on prosto ne može tad. Ne može da me sasluša i zbog toga, eto, najčešće dođe do neke veće rasprave između nas. Ja ne mogu tad da razgovaram, a ona tad ne može da pusti. Ne, ona misli da ako se mi razgovaramo, da mi više nikad nećemo razgovarati. Ona prosto nije mogla da zaspi ako da je s ovom lošim odnosima. Tako je, tako je. Ne, ja sam bilo kim, ja sam posvađan sa bilo kim u kući, sva što kažem i pođem. I ne zanimaju me, ti ljudi ne moram da pričam s njima do kraja uopšte, dokle god da sam tu, što sam i dokazala s nekim ljudima, uopšte nema komunikaciju. Ali kad mi je neko bitan, ja sam to njemu jutro pričala u WC-u, tu smo se sreli. Prosto ne mogu da podnesem da takav sam tip. Da sam se posvađala i da legnem da spavam, da znam da sam svađa sa tom osobom iz prošlih nekih stvari koje su se dešavale. Čekajte, ljudi! Meni je ostao to neka posljedica gdje ja ne mogu prosto da dozvolim da ta osoba pođe, na primjer, na spavanje ili nešto, jer ja sutra imam trip da prosto možda neću pričati s tom osobom. Ja, kad mi je te stvari ispričala, ja sam rekao da ću se maksimalno potruditi, ako uopšte budemo dolazili u takve situacije, da se toliko svađamo, da više potisnemo ovo moje, da ispoštujemo ovo njeno, jer je već... Pa jedno mora. Da, ja ću. Pa dogovorite se jednom ti, jednom ona. Ja kažem ja ću. Ja sam neko ko ima prekratak fitilj. Možda se to... Ko bi rekao? Ti mi ne deluješ ovo? Ne delujem tako, da. Jer ja čuvam u sebi. Ne znam kako to da ti objasnim. A meni se sve odražava na glavu. Ja sam ovde osedeo u 25 godina, krenuo da me jede moljac. Razumeš, širi mi se svaki dan. Iz dana u dana imam tačku za penal ovde. Širi mi se taj krug na glavi. Videli su svi kad se ja iznerviram. Meni se odmah na faci vidi. Ja odmah pocrvenim. Zato što ti trpiš! Nigde ne izbacujem. Ja ne trpim, ja kažem odmah. Moraš da peglaš. Pa, da. Šta se došlo ovde svece da glumite? E pa i ja hoću da glumim svece.
Stalo mi, pa na televiziji sam, izvini, stalo mi je da gledam sveca. Možda i nisam svetac, ali mi je stalo da budem sveca. Razlika je što on tako ćuti, ćuti, trpi, on meni, na primjer, neće ništa nekada kaže i onda kad se posvađamo, nakupi mu se par situacija i tad ti poludiš, više nećeš da pričaš o osnovu svega toga sa mnom. A ja, na primjer, tebi stalo nešto kad mi smeta, kažem i nemam šta više da ti dodam se u trenutu tu situaciju što si mi zamjerio, ti tad meni nećeš da saslušaš i onda nastaje haos. Ja smatram da uvijek pametnije skloniti se. Dobro, ja sam rekao da ću se potruditi da poštujem to tvoje jer je veće i pa veće. Jeste, ja sam njemu rekla ja da mogu da promijenim te neke stvari u svojoj glavi. To Milane, mislim, to nije realno. Naravno da mi živimo zajedno i da ću ja njega sresti za 3 sata ponovo. Ali u mojoj glavi to nije, ja to razumijem, ali ne prihvaćam. Kako to da ti objasnim? To nije nešto što ja mogu sada ja promijeniti kod objasnio. Sebe. Ja ne mogu da promijenim kod sebe. Samo sekund, mogu li završiti? Ja ne mogu da promijenim to u svojoj glavi da ćemo se mi svakako vidjeti za 3 sata zbog nekih stvari iz prošlosti. Ne mogu. Jer mi je bitan i nekako ne želim, ne mogu to ni da objasnim. Ja razumem to da je to pitanje trenutka. E, imaš to i to ti onda proradi kao možda, ali onda prođe 2 minuta i shvatiš gdje ću ga urealiti. Ja ne mogu. Znaš, pitanje kapiraš. Je samo trenutno afektivno stanje, ako možda se nazove to, afektivno stanje da misli da me neće vidjeti. Ali kad razmisliš, a ne da me pratiš sat vremena, vidiš da mi sve ne više mogu. Nije dobro, ja, ona ja, sat ja vremena ide za mnom. Ja ne mogu njim da objasnim, Milane, kako da mu objasnim. Ne mogu ni tebi, možda ni njima, ni nikome, sad to nije jasno, onda, ali meni jeste zbog nekih stvari koje su u mojoj glavi. Ali kapiraš. Zavisi od čega je potekao konflikt. Ko je započeo, taj treba da završi. Nije, on je bio cijeli dan. Nakupilo. Pa to ja i kažem, njemu se nakuplja, ja odmah kažem. Mene onda u toj situaciji iznervira njeno, e sad ću nam... I onda meni deluje da ona mene namjerno jebe u zdravom mozgu, razumeš? A nije tako, razumeš? Ti znaš da nije tako. E sad ćeš da vidiš, sad ću da te pratim, sad ću namjerno da te ovo... Onda kažem... Ti si baš traumio zbog toga, da. Jel imaš? Pa je, ima. Ne zbog tebe nego. Ne, generalno me smaraju takve stvari. Kao da mi neko... Ja tumačim da je neko kao onda loš čovjek. Onda ona mene dovede u situaciju da je vređam bespotrebno. Vada da govorim da je loš čovjek za ovoliko meseca. Ali meni to zaliči na tako, jer šta si ako nećeš da me pustiš u određenom momentu da se iskuliram i namjerno me jebeš u zdrav mozak. Znaš da nisam dobro. Znaš da ovo ono... Ja pomislim, jebote, šta radi ova devika, je li to normalno? Evo sad ovo da slušam Filipa Cara. Tako on traži da Lili u tom trenutku da mu ćuti. Ja to u tom trenutku pomislim, ja naravno ne mislim da ona loša devojka neće da loš čovjek. I onda kažeš ti si loš čovjek i izazivaš u meni agresiju. Ja naravno ne mislim to, ali a ja ništa ne radim. U tom trenutku mi to padne na pamet. Ništa nisam uradio. Kao, ja sam ja u pravu za sve što mislim o ovoj devojci, jer ona u stvari ovo, neko ko hoće namjerno da mi ovo radi i tako dalje. Nije, ali, do jutros mu nisam ni objasnila da tako imam taj neki problem. Ona treba da shvati da sam ja neko koga treba da pusti u određenu ovdje, da ću se iskuljati. A ti moraš da shvatiš da ja posto nekad ne mogu da reagujem tako. Samo malo. Da li ti, sad niko priča, okej, okay. Da li si ti shvatio da ona, koji je dubinski problem? Naravno. Da, da ona zbog toga što se njoj desilo, kada nekog gubi, misli da će ga izgubiti zauvijek da ga više neće vidjeti. Kažem ti, danas mi je rekla to i da je to zbog tih stvari i kažem... ako bude dolazilo do situacije da se opet tako svađam i to, ja ću se više truditi da razumem nju nego sebe u tom momentu, baš zbog toga jer je to stvarno je situacija koju ja moram da ispuštam u određenom momentu. Meni i dalje, ja neću da lažem, meni i dalje nije jasno da to stanje, taj osjećaj njen, da ne prođe nakon 2 minuta gde ona uključi zdrav razum i razmisli, skapira, vidjet ću dečka, tu je, za 2 sata ću ga vidjeti. Ja to ali znam, opet, evo, to ali ja to znam, kapiraš i ti, ali moj mozak to ne prihvaća tako. Ja sam svjesna toga da mi živimo zajedno, kapiraš ti to? Isto kao kad je, ja rijetko koga, to sam rekla na početku, puštam i priđe skroz. Jer to je taj problem gdje ja kad se odvajam od neke osobe, toliko se vežem za nju, posvetim joj se maksimalno i onda kad se odvajam od te osobe, ja se osjećam kao da zauvijek nestaje iz mog života. Kao da nikad više neću vidjeti, iako to nije realno, ali je tako. I ja to ne mogu njemu da objasnim, samo tražim određenim trenutima da me shvatiš. Kao kad je Sandra Čaprić odlazila, jedino sam s njom bila toliko blisko u ovoj kući. Ja sam to jutro plakala, ja nisam jednom do sada tako plakala. I samo je išlo. Iako ja znam da će njoj biti bolje vani, da je ona srećna i da je to najbolje za nju. Bukvalno sam njemu rekla, osjećala sam se kao da je nikad više neću. Progovorila je prekuće, kažu s njenima. Dobro, Milane, nadam se da je sad dobro, stvarno. Ali to je to i tako znači, i za njega. Znači, rešili ste sad. Ma jesmo, pa da, nije to ni bilo ništa strašno. Šta malo mi je on rekao nekih ružnih riječi. Ko se kome prvi izvini kad je tako? Ko je lakši na izvinjenjima?
E, iskreno, ne znam, ja. Pa je. Ne, ja sam. Ja odmah kažem izvini. Ja bukvalno, kad nešto pogrešim, ja stvarno, ne znam da ti nisam odmah nekad rekla izvini. Ja znam kad pogrešim, znam ja priznam, da priznam, ja sam ali na primjer, sada ću da kažem, on teško zna da kaže izvini. Meni nije teško da kažem izvini bilo kome u kući. Za znaš jednu pesmu, izvini, da se znamo ili samo mi se čini. A mislim da mi se ne čini da se znamo. E, ali... baš zato ti kažem, znate se previše. Vas dvoje ste ovdje povezani kao u stvari, vi ste najbolji prijatelji ovdje. Jesmo, stvarno jesmo. A upravo to... Ja, pa dobro, a on ju nije. A on ju nije, kad je rekao da ne zna se ljubi. Sorry. Dobro. Kad je pričao okolo što da ne zna se ljubi. Bez bilo kakve... Ma da. Ložiona. Ali da si nađel udario na najpogrešnu. Dobro, još jedna za drugarka je primetila da ga je isponižavala. A kako to okej, neka je, pa dobro. Pa dobro, mislim, meni je žao njega zato što mi je drug. Da, sa njim pričam. Da, u stvari, da se ja ložim na Džoletove jeftine fore. Kažeš, žao mi njega, on mi je drug. Da se ja ložim na fore sa najlon pijace, stvarno ne mogu. Dobro si naočio. Ovo je već udar za baba na tizgara. Martina, tužba, odmah. Ne može Martina od april da mrdne. Jesmo najbolji prijatelji i to... U emisiji gostuje s njom. Ja mislim da to svi vide. Stvarno jesmo najbolji prijatelji. Okej, ajmo dalje. Prelepa je.